Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Da mi da, ali ja nemam srce da je tamo stavim. Bježim još od svakog ko te zna, dok od svake druge uzalud te pravim. Nad nas se klepima šanse mi prolaze, ja sam kao kolekcionar što sakupljo poraze. Kada neko izda kao ti, mora da je tuga da još nekog tako zavoliš. Mora da si luda, šutiš ali moje ime ti stoji iza zuba. Kad se neko mrzi kao mi, mora da je ljubav. Mora da je ljubav. Mora da je ljubav. Mora da je ljubav. Snage da te vidim, nemam volje da te čujem. Boliš me, boliš kao niko prije. Pa te volim, pa te kunem, pa te izbrišem ne umjem. Trebaš mi da mi jednom budeš sve. Stegni u trenutku moju vudu da me duša zaboli. Sanjam tebe, spavam s njom. Čavo zna gdje mi duša, gdje mi dom. Strah me da ti ruke dam. Ako dam, ja te više početak emisije. Mirza Selimović je otvorio prvu emisiju drugog kruga, vašu omiljenu emisiju koja šalje najlepšu poruku na svetu. Kasno, tako je. Sa velikim zadovoljstvom. Tako je, Mirza, znamo. Ne, pa dobro, nemoj. Pa nije lepo da se slikamo ovde pored tebe. Ništa manje. Drago mi je. Predsednik premijer Saša Milošević Mare i večera sa nama. Dobro večer. Nju sam ostavila za kraj. Slažeš se, Mirza? Ona je trešnica na svakoj torti. Tako je. Ne samo zato što je lepa, zgodna, uspešna. Nego što je divna kao osoba. Nego što je divna kao osoba. Sjajna moja koleginica Sanja Kušec večera sa nama. Dobroveče, dobro nam došla. Dobroveče, hvala. Ja se uvek rado odazovem jer znam da će biti odlična ekipa i sjajna emisija, tako da čestitam na svim uspesima do sada sa ovom emisijom. Tako je. Čestitamo i mi tebi na svim tvojim, kako profesionalnim, tako i ličnim uspesima. Hvala. Mirza, pratio ti je sjajan orkestar, nikad nije kasno. Bravo, momci, bravo, devojke.
Bravo. Bili ste sjajni kao i uvek. Rekoh, prva emisija drugog kruga. Znate da naši takmičari, pored one zvanične, uslovno rečeno, pesme kojim se predstavljaju, u onom revijalnom delu pevaju sa svojim izabranim rođacima, prijateljima, komšijama. Vidjet ćemo, biraju pesmu, biraju svoj nastup, sami kreiraju sve. Biće zanimljivo. Kako ne, sigurno. Biće nam svima zanimljivo, kao i uvek, što nam je zanimljivo nedeljom uveče. Stoga pogledajmo ko će sve biti večeras u ovoj emisiji. Audrey Aimé voulait plein air, en français ou en Serbie? Pa, pretpostavljam pitanje. Čekaj, polako. Da hiljade svadbi sam izbacio preko ramena, kafana, ali ipak uživo i kamere nije isto. Znači, tri dana nisam spao, nisam malo... Glasnice, u redu, sve u redu. Pa mogu reći, to ćete sami ocijeniti. Ja se nadam da ću ispuniti vaš kriterij koji je veoma strog i ja to poštujem, tako da... Nismo mi strogi uopšte. Da. Kako je u backstage-u? Pa malo, ili ajde na makedonski, malce popušteno. Jeste? Da. Dobro, pošto je to inače zadatak ovog backstage-a. Kako je izaći iz salonskih okvira, kako smo rekli, kako je u stvari Mare rekao, da ste pevač salonac? Kako? Teško, teško. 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 Šta je najteže? Vraćam se ja u salon. Bravo za naše divne kandidate, a sada ćemo vidjeti ko otvara večerašnju emisiju. Znači, od uvek imala sam želju da pevam od malih nogama. Idela sam kao mala u muzičkoj školi, na niža muzička. Nije bilo mnogo puno godina, od peti razred negde do osmi. Znači, 4 godine niža, onda idem dalje srednjo muzičko. Tako da... Udala se normalno, mlada, i tu je stalo. Život me je naterao da moram da ostanem kod kuće, da čuvam decu svoju normalno. Ja se bavim već 12 godina sa muzikom, i to profesionalno. Da ste zdravi, živi, i da imam ušte mnogo uspesi ponatamo, da slavi me, ne znam, do kraja. Sami ste se prijavili, je li tako? Pa ovako je ispalo. Znači, bila sam na moj stomatolog, znači matičan stomatolog, i ona zna da pevam, da to radim, i uporna je bila. Znači, zašto se nisi još prijavila? Ja ću da te prijavim, daj mi samo tvoje podatke. I ona to uradila. Moja ta doktorka beće inicijator da ja se prijavam. Kako je u backstage-u? Pa malo... Ili, ajde, na makedonski. Malce popušteno. Jeste? Da. Dobro, pošto je to inače zadatak ovog backstage-a. Jer ja sam skitnica, ne drži me mjesto. Ja sam skitnica, bježi mi se često. Jer ja sam skitnica, dobro nam došli. Čestitam što ste ušli u drugi krug takmičenja. Dobro večer svima. Koliko sam videla, pesma s kojom ćete se večeras predstaviti potpuno je drugačijeg žanra od onoga što ste pevali u prvom krugu. Tako to je, pretpostavljam, vaš cilj da se predstavite u drugačijem svetlu, ili dopunite me. Vo prvi od krug ispev, znači, od Jasna Zlokić, Skitnica, a ovaj pat kada ispevam od Lepa Brena, imam pesmu da vam pevam. A šta je vama bliskije, vašoj duši, od te dve numere, od ta dva žanra, koje su potpuno različite? To je mnogo teško prašanje, na vistina.
Jasno. Ništa, mnogo sreće. Evo, bit će tu ovaj, neko kompetentniji u žiriju koji će možda... Mi ćemo da odlučimo šta je da, više leži. Koji će možda i reći ovaj, šta vama više žanrovski pripada, a vi samo uživajte večeras i dajte sve od sebe. Nadam se da ćemo da. Uživati. Danče, Danče. Dobro večer, Mirza. Nadam se da sam dobro izgovorio ime, je li tako se, Danče? Da, Danče. Tako je, Danče. Ovaj, pa šta reći, vi ste dokaz i primjer pravi da Makedonija ima sjajne muzičare, pjevače. Ovo je bilo jako onako opušteno, meni ležerno. Vidi se da volite to što radite. Onaj, pritom, ovo je jako teška pjesma. Tako da, ovo je meni bilo super, savršeno. Ni niste se dali zbuniti, ni Ben, ni vi u ovom drugom refrenu, tako da jedan veliki plus od mene. Bravo, vidi se, stvarno uživa. Mare, izvoli. Pa da, ona definitivno, Danče, donosi radost na scenu sa sobom i ovaj, evo ja sve vreme razmišljam da nađem odgovor na pitanje koje je Sanja postavila na početku, koji stil njoj više odgovara. Ovaj, evo ja sad, posle ovog drugog izvođenja, to ne bih znao da kažem. Šta je bilo bolje, da li Jasna Zlokić ili Lepa Vrena večeras. Tako da, svaka čast, Danče. Bravo. Sanja, si ti došla do odgovora, šta je bolje?
Pa ja sam gospođi verovala u ovoj pesmi. Nisam zapisivala to, ne znam da li su vam krajevi bili ovakvi, onakvi, da li imate triler. Ja sam prosto uživala u vašoj interpretaciji. Ono što je najvažnije, mene ste ubedili da je to to, da vi to znate, umete i da vam je energija fantastična. Meni više ništa od toga ne treba, od mene imate jedan veliki plus. Blagodaram mnogo od srca. Bravo. Bravo. Bravo, Danče, bravo, fenomenalno. Hvala, Žika. Odlična si bila, da ti kažem, i onoj prvoj emisiji, i sad si zaista briljirala. A dragi naši gledalci, mi dolazimo i u onaj revijalni deo. Dakle, u ovom krugu svi naši takmičari pevaju jednu, ajde nazovimo to tako, takmičarsku pesmu, jeli? A onda iza toga sa najbližim članovima svoje porodice ili sa prijateljima koji su, s kojima često zapevaju. I ovde pored mene je tvoj prijatelj Toni Dančevski. Molim pozdrav za ovog momka. Toni inače svira u tom Dani bendu, dakle Danče Josipovski i Toni Dančevski, Dančevski, Danče, Dančevski, Dančevski ili Dančevski? Kako? Dančevski. Pa meni napisali ovde Dančevski, vidiš šta piše? Pa tu je N, M, isto. Pa eto ga, nema veze, ali važno da se bend zove Dani bend. Tako je. Toni, ti u tom bendu sviraš sintisajzer i pevaš zajedno sa svojom koleginicom. Da, da. Koliko dugo vi radite? Pa mi radimo već pet godina, četiri, pet godina. Proslave, je li tako? Pa sve i svašta, znači pre korone isto toga. Kad je došla ona korona, malo smo skratili i tako da posle smo nastavili isto ovako, sve bolje i bolje. Bravo, ja se nadam da će posle ovih emisija na televiziji, ja mislim da će to ta dinamika posla da se poveća. Šta misliš ti? Ja tako mislim, mislim da će da bude fanova. Znači, moram da pozdravim sve moje fanove iz cele bivše Jugoslavije i tako, mislim, Makedonija isto. Bravo. Čekaj, tvoje fanove ili njene? Zajedničke. A zajedničke, dobro, pozdrav za zajedničke fanove. Da, ne, da. Ne, ne, znaš šta me interesuje? Danče, interesuje me, posle one prve emisije, kakve su reakcije okoline, kolega, prijatelja, šta se dešava? Stomatologa. Znači, jednostavno, prvo mi čestita site. Браво се која често влезе во втор круг и многу се радуваме за тебе, ти посакуваме многу среќа понатаму и не знам, и луѓе што не ме познаваат, идам на пазар, е, се вртат по мене, еве пејачката на никад не е касно и така, мислам, така мене мине. Вистина е ова, вистина. Да, и многу ми е драго што и непознати луѓе веќе ми се јавуваат на... Ме поздравуваат на улица. Ба, браво, тако е. Тако и заслужила се. Навикнувам, да. Bravo. A ja mislim da će posle ovog sad nastupa, pošto ulazim u revilni deo, pa će s tobom tvoj prijatelj Toni da zapeva jednu fenomenalnu pesmu, ja mislim da će i Toni i tebe će sada počnu da prepoznaju. Ja mislim da će Dani Band da doživi jednu ekspanziju što se tiče posla. Ipak mene prepoznaju odavno. A, ti si već bio poznat? Pa da, mislim da je ona dobro. Znači, u Makedoniju sam među ovo, mislim, u Velesu ipak... Stvarno? Broj pet, tako. Mislim, među peto lice kao frontman u mojoj grupi. Imao sam grupu pre toga. 20 godina smo radili, Cocktail Band je bila. Aha, Cocktail... I sad smo se malo ono, zajedno sa Danče, napravili smo jedan duet. Bravo. E, ovako. Ajde, ti priključi se svojoj koleginici, a nas očekuje. Čekaj da vidimo šta nas očekuje. Ou, jedan fenomenalan duet koji su otpavili Ana Bekuta i Keba, treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Dakle, dragi naši gledalci, decembarska noć. Malo je hladno napolje, ali ovde je nama toplo, a nadam se i vama, pored vaših malih ekrana, slobodno se opustite, možete slobodno da iznesti malo pićence, malo mezence i da zajedno uživamo u lepim pesmama noćas. Orkestar nikad nije kasno, momci, ajmo, treba vremena! Odbolujem svaku pesmu koju nikad vidjet nećeš. Što na srcu nema česmu da te pustim da isteće. Da oštravi nema dana i godina ja se bojim.
čak i suzu znam da pustim, koju nikad videt nećeš. Što na srcu nema ćeš mu da te pustim, da istečeš. Da oštra mi nema dana i godina ja se bojim. Što napuste ovu scenu, samo naravno privremeno. Reci mi, molim te, sad si čuo si tri pesme, Danče. Tri stila. I dalje mi nije jasno. I dalje mi nije jasno. Misterija. Sve je u redu. Ali se, e to, to se mene interesuje da Tonijevo mišljenje o našem orkestru, to me zanima. Tonijevo mišljenje o našem orkestru. Tonijevo mišljenje. Orkestar naš, je li dobar? Naš orkestar. Najbolji. Najbolji, najbolji, tako Hvala. Je, tako je. Bravo, Danče, bravo, Toni, bili ste sjajni. Sada ćemo vidjeti da li će doći kolega ili koleginica da ovde zameni vas na sceni. Ajmo da pogledamo zajedno. Blagodarina. Okay, blagodarina, srca. Ja sam odrastao kao sirota. Morao sam da radim za šalicu mlijeka, komad kruha. Pošto nas je otac ostavio, majka me rodila i došla je svojoj kući. Došla je u kuću svoje braće. Tek 93. godine sam počeo, kad sam došao u Sloveniju, on su 92. 93. došao u Sloveniju, onda je bila audicija i tad sam počeo da pijam narodne pjesme. Porodičan čovjek sam, imam svoj biznis, posao, ne znam ako mogu da kažem, imam i televiziju s kojom radim već od 2014. godine. Ja sam sretan čovjek i ako bi i kako mogao da prenesem tu sreću na svoju djecu, na nekoga drugoga, trećega, vrlo rado stojim na raspolaganju. Bio bih sretan zaista da se družim sa vašim kandidatima, sa vama, da naučim nešto i od vas, a siguran sam da bi zaista nešto naučio. Šta emitujete? Šta snimate? Emitujemo televizije, pravimo koncerte, kao što i vi. Muzička televizija? Muzička, da. Kako se zove? Televizija Sehara. Sehara televizija, bravo. Jeli, pa vi imate nameru da nam pravite jednu ozbiljnu konkurenciju, tako? Pa sa tim načinom, namjerom sam došao da nešto naučim od vas. Glasnice u redu, sve u redu. Pa mogu reći, to ćete sami ocijeniti. Ja se nadam da ću ispuniti vaš kriterij koji je veoma strog i ja to poštujem, tako da... Nismo mi strogi uopšte. Da. Pa Tijana jeste, nas dvojica smo vrlo blagi, tako da... Toči, Toči je strop. Mi smo papučari. To je... Zbogom noći, zbogom zore, zbogom, zbogom društvo moje. Zbogom noći, zbogom zore, zbogom, zbogom društvo moje. Zbogom noći, zbogom zore, zbogom, zbogom društvo moje. Dobro veče i još jedan puta, zaista, dobro veče. Dobro veče, dobro veče, Amilavo, ja ću kao, jel? Pogledao sam malo ovaj profil, zaista onako jako lijep, impresivan profil. Ovdje piše da si pjevao nekad i neki rock and roll. Da li ćemo to možda nekad imati priliku da čujemo o tebe?
Pa jesam, jesam. To je bilo 80 nekih godina, sve do 93. godine. Ukoliko bude potrebe, želje iz dubine duše, vrlo rado, ali ja bih se ipak držao tog onoga što vam najbolje narodnjaka. Tako, dobro, tako. Super. Mogu samo da kažem, zaista hvala lijepo ovom divnom čovjeku i naravno svima vama. Nakon prve emisije, zaista, pozdravljam sve one koji su sa mnom se dogovorili. Već sam dogovorio 5 svadbi. Bravo. Zaista. I mogu da kažem da ovo što radi ova kuća i ono što je meni uradila posle prvog nastupa, to se neće nikad zaboraviti. Ne da je Bože gorega, ali ukoliko bude čovjek živio još, ne znam, 70-80 godina, zaista to će biti još jedan rez u srcu. Pozitivno. Ja kažem uvijek, ko nema te rezove u srcu, onda ne zna ni da mu ništa kuca u plućima. Da, tako da... Bravo! Šta ćeš da nam pjevaš? Evo, kao i prošli put i večeras, zaista, večeras poklanjam ovu pjesmu svim damama koje se nalaze ovdje. Zaslužuju, zaista. Svi se mi dobro sjećamo prve ljubavi, a pjesma kaže Sjećam se. A, bravo! Sjećam se. Sjećam se. Imala je plavu kosu, djevojački stan. Da. Znaš da pevaš? Znam. Bolje tati. Vidjet ćemo. Sve prošlo tako brzo kao jedan tren. Glavu ko su srce pamti i odlazak njen. Glavu ko su srce pamti i odlazak njen. Glavu ko su crne oči zaboravit neću moći. Duge žete parkovima, još je tražim u snovima. Sjećam se prve noći i sastanka, od ljubaca i rastanka. Sjećam se prve noći i sastanka, od ljubaca i rastanka. Sjećati sjajno. Kako ste otpevali i šta ste otpevali? Pesma im se jako dopada, ali mora žiri da kaže kako ste to otpevali. Pa recimo, evo sada čujemo Sanju prvo. Vi ste sa ovom pesmom i odabirom ove muzike zaista svoj na svome. Uopšte ne mogu da sad zamislim vas u nekom rock'n'rollu. A taj vaš stav i vaša komunikacija sa publikom dok pevate zaista govori o vašem ogromnom iskustvu. Tako da uopšte nemam utisak... Lijepo, ali godine svoje čine. Kao što je prije u prošloj emisiji sam rekao gospodin Mare, 68. godište zaista je dobro godište.
Dobra godina. I do godišta, ali i do karaktera. Vrlo ste mudar čovek, svetski putnik i koliko ja vidim iz vaše biografije, vi ste zaista sve onako stigli u životu da odradite, ima mnogo toga i sve ste poređali, tako da vam zaista muzika može biti više hobi nego primarna profesija. Pa ja uvijek kažem u šali, ko je žurio nije stigao. Ja sve polako, ali na tanane i do cilja. Svaka vam čast. Zaista. Dobro da čujemo 68. godište. Pa ništa, ja potvrđuje se samo ono što sam rekao i prošli put. Zaista, Amil je nas je sve stavio u ovako jedan vremeplov dobar i ja sam bio sad u 80. nekoj godini, ne znam iz koje godine ova pesma, da li znaš slučajno? Znaš iz koje godine ova pesma? Ja mislim da je 84. Pa tako sam. Ista ekipa, naziv Viva i Dragan Stojković Bosanac i ja. Da, da, tako sam se osjetio malo kao da imam toliko godine kao što sam tad imao. Svaka čast. Tako je. Hvala lijepo, hvala lijepo. Mirza, izvoli. Pa evo, kolege su malo te ne ono, jel, manje više sve rekli. Ja ću samo da kažem da je Amil onako jako šarmantan i drago mi je da ga imamo ovdje na ovoj sceni. Sve je to bilo na svom mjestu pretačno, a ja mislim da ti sad posle ovog ne gine još jedno 20 svadbi sigurno da se pogodi. Ja se nadam. Hvala lijepo, Mirza. Ne znam šta bih rekao također za, ako možemo, tvoj rad. Hvala. Ova produkcija, odnosno ova kuća, uvijek ima najbolje i naravno svi ste najbolji. Na pravom si mjestu. Hvala lijepo. Bravo, bravo. A podrška, Žiko, brojna, a čini mi se i poznata. Fenomenalno društvo ovdje pored mene. Ja ću naravno prvo da predstavim tvoju čerku i tvog sina. Molim jedan aplauz za Neilu Bišćanin i za tvog sina Karima Bišćanina. A posebno mi je zadovoljstvo da pozdravim i Arifa Galijaševića. Arif je 2018. Moram prvo tebi da se obratim, Arife. Od 2018. si ti bio ovdje na ovoj sceni kao takmičar. Koliko se ja sećam, ti si, tad si, ono, dve žene si bio doveo. Tako je, Žiko, tako je, Žiko. To je bilo, i ne, sećam se, to je bilo jako upečatljivo. Znači, u podršci, otprilike u ovom krugu, Arif je doveo svoju tadašnju suprugu ili i tvoju bivšu ženu, gde su one obe sedele pored mene i navijale ovde zdušno za tebe i davale podršku. Baš tako, Žiko. Sećam se toga. Arife, dakle, Amila, poznaješ ga kao kolegu, kao pevača i moram da te pohvalim zato što, evo i da kažem i našoj publici, da si u stvari ti glavni krivac. Ti si ga naterao i ti si ga prijavio. I jedan pozdrav za to. Evo, ti mi kaži, evo, prošlo je 4 godine, 4,5 kad si ti bio ovde u takmičenju. Jer pevaš još uvijek. Pjevam, Žiko, kako da ne. Pjevam, radi se namještaj pomalo, pjeva se i to je to. A čekaj sad, vidim, malo si malo pustio to stomače. Neka. Čekaj, samo interesuje. S kojom si sad ženom? Si nije pojavila neka treća ili... To me samo zanima. S kojom ženom živiš? Nije, Žiko, stara je kod kući. Kako stara? Ti se vratio prethodnoj ženi? To, ba da, tako. Pa vidi ga, fenomenalno. A vidi, šta ima da isprobavaš, brate, to ti je bilo sigurno. Pogotovo što je ona smogla snage i pobedila svoj ego i došla ovde, pazite, i ona je tu imala puno hrabosti da dođe pored tvoje nove supruge, njih dve. Tako je, tako je. Možda zamisli, Sanja, to je fenomenalno. Pa to je čudo neviđeno, za kako bi ga drugačije nazvao. Ja neću ići njegovim stopama. Ona nije odustajala uopšte, baj sad. To je bilo pre 4 godine, ona je došla u podršku. Umeđu vremenu se izdešavalo i on se vratio bivšoj supruzi. Feno, kako se zove supruga? Ajka. Pozdrav za Ajku, tako je. Treba se boriti za svoje muževe. Nema odustajanja. E sad oko, Arife. Moram da se obratim i ovom društvu ovde. Kaže Karim Bišćanin, sin, vlasnik TV Sahara. Pa i sad ovo. Ta TV Sahara, ja mislim da smo pričali u prošloj emisiji, to je jedna muzička televizija, vaša, porodična. I filmska. Prije nisu rekli, mi emitujemo i muzički program i filmski program. A ba bravo. Strane filmove ili domaće? Sve žanrove. I to se emituje gde? Na satelitu ili gde? IPTV, znači internet... Satelit je, kao što sami znate, za male kuće, nije baš prikladan za džez, ali mi se služimo naprednom tehnikom, nadam se da će ljudi razumjeti i to. Fenomenalno, ali čekaj sad, meni je interesantno, kaže, vaš sin Karim
je za 18. rođendan dobio na poklon televiziju. I sad je on vlasnik TV Sahara, je li tako, direktore? Tako je. Ne direktor, ti si vlasnik. Je li imate direktora u firmi? Pojao sam sve. Sve si ti? Dobro. Čekaj, bre. A šta radi sestra? Šta radi u televiziji? Ona je sestra od direktora. Sve. Ona isto uređuje televiziju. Tako je, da. Bravo, vlasnici i direktore, sad ću da pitam sestru. Nejla, pošto je direktor, je on strog kao direktor? Nije, nije. Nije? Ne. Šta ti radiš tamo na televiziju? Uređuješ televiziju, puštaš spotove, šta radiš? Ja sam iza kamere. Stvarno? Da. Sa tatom u režiji. Sa tatom u režiji. Ma, ovo mi je fenomenalno. Porodična televizija, muzička televizija, muzika, zabava i filmove, je li tako? Upravo tako, upravo tako. Ma, bravo. Sad smo došli u trenutka da vidimo ko će s tobom da zapeva. Vi, naravno, pretpostavljate da će to učiniti naš njegov kolega Arif. Međutim, sada ćemo mi da vidimo ovu devojku, to je Nejlu, koja je završila ekonomsku školu, koja radi kao kamerman na televiziji, a sada će sa svojim tatom da zapeva jednu fenomenalnu pesmu, jedan odličan duet, Dušo moja. Evo, još jedan izazov u tvom životu. Ja mislim, evo, ja ću da urgiram kod naše televizije, da vam za ovaj nastup, da dobijete pravo, ovaj duet, da emitujete recimo na vašoj televiziji. O, hvala lijepa. Hvala vam. Hvala lijepa. Evo, to je jedan mali poklon od nas. Hvala. Izvoli Dušo, evo ti ovaj pevački. Izvoli kod svog oca, a ja ću vam reći, dragi naši gledalci, šta nam se sprema. Znači, šta nam pevaju otac i čerka. Dobro jutro, moja voljena, fenomenalna pesma. Ajmo, momci! Gledao sam sinoć zvijezde na nebu i pitao koja je tvoja. Da je skinem i tebi srećo donesem, samo da budeš moja. Da je skinem i tebi srećo donesem, samo da budeš moja. Ne treba meni zvijezda sa neba, ja sam obična žena. Dobro jutro moja voljena, da te i ko voli kao ja. Dobro jutro moja voljena, ne voli te niko kao ja. Dobro jutro moja voljena, ne voli te niko. Kako sestra peva, ubija? Brutalno, brutalno. Znaš ti da pevaš? Ne znam. Ej, ti si na majku. Yeah. Hej, vidi kako peva, fenomenalno. Da, tako, baš. Se bavila pevanjem nekad? Ko, ona? Da. Yes. Da peva i sad? Peva i još. I treba da peva. Peva, ja. Top. Rekao sam sebi, sve ću na tebi, zlato pozlatiti. Nije ni važno koliko ću dati, samo da si sretna ti. Nije ni važno koliko ću dati, samo da si sretna ti. Ne treba meni ništa od zlata, ja sam obična žena. Meni samo treba kada se probudim neko da mi kaže. Dobro jutro moja voljena, da te i ko voli kao ja. Dobro jutro moja voljena, ne voli te niko kao ja. Dobro jutro moja voljena, ne voli.
čerka ponela. Ali 100% sam sigurna. Sanja, moram tebe da pitam. Da li je vidiš u Zvezdama Granda? Apsolutno, ja ne znam zašto devojka čeka da dođe da se prijavi, samo ako ima želje i ambicije. Sve ćemo da raspravimo. Dakle, ovako, Natalija je tebi strina, je li tako? Tako je. A šta si ti njoj? Pa strinino dete. Nije strinino. Nisi strinino dete. Nisi ja ne znam ovo. Mare, možda im pomognite. Kaže, ja volim putovanja, stalno sam kući. Da, Zoki, ne. Vodi računa. Zoki, vidi nešto, kako... Nešto... Zoki? Ne. Nešto tu... Mislite, ne štima? Ne štima, ne. Štima sve. Ne. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Evo li te niko? Ponela, ali 100% sam sigurna. Sanja, moram tebe da pitam. Da li je vidiš u Zvezdama Granda? Apsolutno, ja ne znam zašto devojka čeka da dođe da se prijavi, samo ako ima želje i ambicije. Ovo što je večera sa ocem pokazala, zaista je više od kriterijuma koje nama trebaju. Tako je, iznenađujuće, moram priznati. Reci mi, je li imaš te ambicije? Možda vidjet ćemo. Prvo škola, pa onda... Koliko je još ostalo škole? Dragana, izvoli. Znači, savjet za nju jeste definitivno da iza kamere pređe ispred kamere. Ispred samo promijeni stranu, definitivno, sve je zato sam odmah Sanju pitala. Da promijenim stranu. Da, da. Nego šta, preota bi bilo da se ta haljina ne vidi i da se krije. Tako da samo ispred. Bravo, svaka čast. Hvala vam. Odlično si bila, ponosni tata. Hvala vam to, hvala treba, zaista. Ja se nadam da ćemo te za koju godinu vidjeti kod Sanje i da ćete Sanja najaviti. Vidjet ćemo se. Ajde, a ja ih već vidim negde, pošto je to neostvarena očeva želja. Ja vas vidim u nekoj hali u Melbourneu, Sidneju. Eto vama, Australije, posle ovog emitovanja, sigurno. Bravo, bravo, idemo dalje da vidimo ko je vaš sledeći kolega. Hvala lijepo. Rođena sam u Francuskoj. Živjela sam u Nantu. Redovno sam dolazila u Srbiji kod moje bake u Belu crkvu i imam toliko ljubav prema toj osobi. Ona je neko jako, jako bitan u mom životu i tako sam i poželala da naučim srpski i tako sam i naučila srpski i upoznala Srbiju i na kraju, evo, upoznala Srbina i udala se za njega i rešila da dođem da živim ovde. Ja sam pre svega majka troje dece. To je ono najbitnije, a bavim se muzikom. Već nekih pa 18 godina koliko sam u Srbiji, bavim se pevanjem. Ja sam prilično introvertna osoba, prepuna emocije koje jako teško savladam i u stvari jedini način da ih se oslobođavam, da se oslobodim tih emocija jeste kroz muziku. Nathalie, bonsoir. Bonsoir. Comment ça va? J'ai un peu le trac, mais ça va. Vous êtes très belle. Oh, merci. Ko nema u Google-a, ima na Google-a. Kaže ovako. Google Translate, slušaj. Ovako mi kaže da te pitam. Au d'autre aimé, vous les plaît en français ou en Serbie? Pa, pretpostavljam pitanje. Čekaj, polako. Thank you.
dobro večer svima. Dobro večer. Ja sam Natalija Prijović, 47 godina iz Kovina. I veliko mi je zadovoljstvo što sam opet sa vama večeras. Dobro večer, Natali. Nama je bar toliko drago što si ovde ponovo sa nama, kao što i tebi drago. Kakve su tvoje utisci sad, recimo, iz onog prvog nastupa? Pretpostavljam da ih je bilo, reakcija nekih, jel? Naravno, kako da ne. Ovo je za mene bilo velika pobeda. Ja sam već pobedila. Znači, šta god dalje, kako ja sam pobedila, jer neko već duže vreme ne mogu da nastupam. I čak sam i počela neki autorski rad koji sam batalila, zaustavila zbog tih nekih zdravstvenih problema. S tim što sam učestvovala ovde, što sam bila, to mi je tako dao vetar u leđa da sam eto, skupila i tu neku hrabrost, da kažem, da ponovo uđem u studio, završila jedna moja prva, baš lični autorski rad na francuskom, znači snimljena je pesma, nastavljam sa autorskim radom na srpskom, tako da, eto, i čak i ako ne mogu još uvijek da nastupam, krenula sam dalje, znači oživjela sam. Odlično. Tako da, to je to. Odlično. Misija znači radi, ova naša misija radi i kod tebe. Mene radi skroz. U svakom slučaju, tvoj nastup je zaista izazvao jako dobre reakcije, mislim, to mogu ti kažem, pošto ja u svom društvu imam dosta prijatelja koji slušaju tu vrstu muzike. I ajde kažem, mi ovde nekako imamo više ljudi koji pevaju folk muziku, ovo je tako upečatljivo, svaki pop rock pevač kod nas je onako zlata vredan, jel? I ti si zaista ispunila sva očekivanja. Hvala. Ja vidim da nastavljaš žestoko. Pa moram. Odlično, samo napred. Reci mi, što slušamo večeras? ACDC, You Shook Me. Odlično. Samo izvoli. Spremite se, naši dragi gledalci, ovog trenutka polećemo ACDC. Idemo, rockeri! She was the best damn woman that I ever seen. With his eyes telling me no lies. Now he came me out with those Americans. I'm taking more than a share. I'm fighting for her. She told me to come, but I was already there. Now the walls were shaking, the earth was quaking, my mind was aching. We were begging that you should be all. She made a man out of me, and then she came back for more. Not to cool me down, to teach her another round. Now I'm back in the ring together, now the singing, now the walls were shaking, the earth was quaking, my mind was aching. We were begging you should be all night long. Oh, oh, you should be all. Tvoja ocena za tvoju mamu. Pa 10.
Koju vrstu muzike voliš? Rock. Slušaš AC/DC? Da. AC/DC, Deep Purple, dalje? Slušam AC/DC, Guns N' Roses, Queen, Led Zeppelin i tam. Bravo. Ajmo, navijamo. Ajde, pevaj, kako ide? Ajde. Sjajni ste, a sjajan je i orkestar. Ovo je bilo fantastično. Mare, jesam u pravu? Apsolutno si u pravu, od reči do reči. Zaista, ovo je teško ovako doneti i pevački, i svirački, i čestitke i jednima i drugima. Zaista, i naš Angus Young je bio, gitarista je bio perfektan. Bravo, bravo. Zaista, Još jedan biser u Nisi koju ćeš ti sigurno ovde da nanižeš, tako da apsolutno sam siguran u to. Bravo za energiju, bravo za pevanje, bravo za sve. Hvala najveće. Natali, ovaj komentar obećavam, nadam se da će i Sanja nastaviti u tom stilu. Bez sugerisanja. Ne, naravno. Evo, ja sam zaista na trenutak zaboravila gde se uopšte nalazim. Ja sam uverena da će Popović da vidi koliko moćno izgleda ova scena kada se peva AC/DC i da možda i mi u Zvezdama Granda malo odemo u neke druge vode, jer ovo je zaista bilo impresivno. Ja sam uživala. Bravo. Bravo. I naravno, volila bih da čujem, ali ću posle, da li je neka od vaših ćerki povukla talenat na vas, jer zaista bi bilo fenomenalno da to porodično negujete. Da, bravo, nadam se za to. Spremamo se više. Biće, naslučujemo nešto sjajno, ali pre toga da čujemo i Mirzu. Pa evo šta kreću, večeras nekako sve bolje od bolje kako odmičujemo, kako idemo dalje. Tako da jedna od meni onako jako dragih pjesama grupe AC/DC, vidi se da Natali uživa na sceni. Sigurno, tačno. Imam čak na momente osjećaj ako da gledam neku američku rock zvijezu, znaš, ono na momentu. Tako da... Bravo, svaka čast. Ja te osjećam sve vreme, tako da, zaista je tako. A vi ste sumnjali da li ste budni, vi ste probuđeni, vi zaista gorite. Tako da kad budete pogledali ovaj snimak, nećete uopšte imati problem sa samopouzdanjem. Mnogo vam hvala, mnogo. Nikako, nikako. Natali nam je rekla da se nešto naslučuje, ali ipak moramo da vidimo ko je sve u podršci, pa ćemo onda da vidimo ono što ste rekli da naslučujemo. Tako je, bravo Natali. Bravo, razgalila si ovde i mene, i publiku, i orkestar. Hvala. Fenomenalna energija, spektakularan kraj. Ali ja sam uživala, tako da hvala i vama. To si i videlo. Bravo, još jednom aplauz za tebe, ali aplauz i za ovu divnu podršku. Prvo ću da predstavim tvoju ćerku, Emily. Emily Prijović. Emily ima 15 godina, prvi razred srednje škole, ali Emily se ne bavi pevanjem, mada je malo pre zapevala ovde sa mnom zajedno u drugom refrenu da ti da podršku pevačku, tako da je ona svoj deo pevačkog posla obavila kao podrška, a moram samo da je pitam, nego se bavi jahanjem, ali tako? Da. Konjički klub neki? Konjički klub Infinity u Surčinu. U Surčinu. Da. Koliko ja, koliko sam zapamtio u stvari, Natali, tvoja majka je Francuskinja i ti si rođena u Francuskoj, a otac tvoj je čovek, naš čovek, Srbin iz Kovina, je li tako? Tako je. Jeste, i tvoja baka, je li tako, njena majka, tvoja baka, kako se zove baka? Ona se zove Dominik, mi se čini. Nisam sigurna da dobro izgovaram. Mi je zovemo Mamgoz, pošto Mamgoz je na bretonski, inače iz Francuske smo iz Bretanje. Taj deo, to je posebni deo. I tamo se baba kaže Mamgoz. I
Tako da, inače, žena se zove Dominiki, da. Tako je, lepo je rekla. Jel ideš ti kod bake u Francusku ponekad? Pa, ono, uglavnom leti kad možemo, stvarno. Fenomenalno. Da li baka sad gleda, to je tvoja majka, da li gleda ovu emisiju? Pa, ne znam da li se to uopšte prikaže, ne znam... Na YouTube-u može. A da, nakon emisije da. To da, to pratim. E, dobro, šta je rekla? Mama mi je najveći fan, tako da... Šta je rekla kad je odgledala onu prvu emisiju? Bila je jako ponosna jer zna koliko je meni teško doći na ovako nešto, na takav javni nastup. Da, i onda stvarno je bila jako ponosna. Fenomenalan pozdrav za Dominik. E, sad mi daj mikrofon da predstavim ovo dvoje ljudi pored mene. Prvo ću naravno da predstavim Dunju. Dunja Prijović, po prezimenu sada. Vi mi pomislili da je to čerka. Ne, to je u stvari tebi dođe... Kako ja to, ja ne znam... Ja sam joj baba tetka. Baba tetka, ne možeš da budeš i baba i tetka od jedan. Baba sve može, da. To najbolje može, evo, Božidar, da objasni te veze. Čekaj, ja obožavam te veze da raspravljam. Kaži ti, šta si ti, recimo, Natali? Teško pitanje. Teško. Šta je ona tebi, ajmo? Ona je meni babastrina. Babastrina je ona tebi. Da, onda babastrina, ja se izvinjam. Ona je čerka od rođenog brata vašeg muža, je li tako? E, to je to. A šta si ti njoj? Pa, ja sam njoj... Bratanica. Tako je. E, sad ćemo da vidimo dalje. Evo, pored mene, Božidar Prijović. Molim aplauz za Božidar. Sad ćemo da raspravimo ovu enigmu. Dakle, ovako. Božidar i tvoj suprug Nenad... Su, šta? Ja sam njoj, u stvari, bratanac. Njemu. Čekaj, bre. Polako, idemo dalje. Tek sam. Polako. Ajmo da vratimo unazad. Ajde. Njen otac, kako se zove tvoj otac? Moj suprug, Nenad Prijović, je njegov stric. To je moj stric. Aha. Tvoj stric. Znači, tvoj otac i... Nenad su rođena braća. Aha. Dakle, ovako, tvoj otac... I tvoj suprug su rođena braća. Pa to sam rekla, da. Da, da. A ona je tebi strina. A otac od Natalije u stvari nema veze sa Prijovićem. Nema. Čekaj za dok. Dakle ovako, on je iz Francuske. Evo, sve ćemo da raspravimo. Dakle ovako, Natalije tebi strina. Strina. Tako je. A šta si ti njoj? Pa strinino dete. Nije strinino. Nisi strinino dete. Ja ne znam ovo. Bane, možda mi pomognete? Ja stvarno ne znam kako se, pošto to nije rod. To nije rod. Ja znam šta je ona njima, ali šta oni njoj dođu praktično bratanac ili sinovac od supruga. Da bude kazan. Žiko, znaš što me podsjetilo? Armatura GA16/19. Ja mali rebus, ali dobro, možemo da kažemo prosto da ste bliski rođac, je li tako? Kao jedna porodica. Kao jedna porodica. I to je jako važno da naglasim, vi zaista živite kao jedna porodica, jer u stvari Nenada, koji je suprug od Natalije, je li tako? Ti doživljavaš kao svog oca, jer si oca izgubio rano, oni su bili braća, to je tvoj stric. Tako je. Malte ne, on je pazio na tebe i jako ste bliski. Tako je, tako je. Znači, možemo slobodno reći da je ovde najuži krug porodice, a u stvari... Dunja je tvoja čerka. Dunja je moja čerka. Dunja je tvoja čerka i Dunja će zapevati, dakle, sa Natali. Ispremili su nam jednu fenomenalnu pesmu. Evo da vidimo ovde. Kaže Dance Monkey. To majmuni igraju. Kako se prevodi ovo dance? Igra majmuna. Pa možda majmun koji igra. Majmunska, kako? Igrajući majmuni. A, to su majmunčići koji igraju. Što im pepaš? A, pa da, gledao sam to. Dobro, idemo sad, jedna fenomenalna pesma. Ajmo, Dunja. Fenomenalna pesma. I evo, dragi gledalci, jedna igra za majmunčići, jedan ples, kako bi nazvao? Dance Monkey, Monkey Dance. Idemo. Sete je ova kada sidu veju šajn. Your hands, muddy, and blaze them both in mine. You know you stopped me there, and I was passing by. And now I beg to see you there just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I just love. Ooh, you make me.
Bravo! Bravo, u kakvim god ste rodbinskim odnosima, ovo je zvučalo vrlo prisno i dobro. Mirza, jel možete možda ti da kažeš? Jel to, da razjasniš ove odnose? Ne, ništa mi nije jasno. Zato sam rekao o Žiki ko ono, armatura GA16-19, zato me posjetilo u filmu, ali ništa mi nije jasno, ali jasno mi je jedino da fenomenalno pjevate, divno izgledate i to je to. Najvažnije. Da, imamo vremena do sljedeće emisije da razmišljamo. Izvolite. A mi idemo dalje, čeka na sljedeći kandidat. Dobio sam nadimak po golmanu Dino Zofu Italijanu. Još kao mali volao sam da branim, tako su me drugovi i nazvali Zof umjesto Z, pošto mi nemam u azbuci Z, nego Z i ostalo je Zof. Počeo sam u srednju školu. Prvu tezgu sam otpevao u prvoj godini srednje škole. Ja sam se odlično prilagođavao svakoj situaciji. Znači, normalno ti kad dođeš da pevaš svadbu od 400 gosta, to je familija cela. Ne smeš da pomisliš i da te neko uvredi i da te opsuje. Bilo šta da ti kaže, ti moraš da ćutiš. Bavio sam se pevanjem najviše i prodajom knjige jedno 10 godina. Do 2018. tako nešto. Pa ja mislim da nikad nije kasno. Da još imam tu energiju gde mogu da odgovorim u ovom poslu. Jel imate tremu? Imam jako pozitivnu tremu, bez obzira što pevam dugo. A pa nije isto ovde i na nekoj, ili tako? Tako je. Jesi prvi put na ovako velikoj sceni? I na televiziji? Tako je, da. I na televiziji prvi put. Ko kupuje više knjige, muškarci ili žene? Žene. Žene više. Žene su veći čitaoci. A šta čitaju? Koje su knjige? Žene većinom kupuju ljubavne romane, popularnu psihologiju. Da li je moguće da ste prvi put pred kamerama? Prvi put, da. Pa ne, moguće. Evo, Mare, reci. Ovo je velika odgovornost. Slažem se u potpunosti. Znači, nije da hiljade svadbi sam izbacio preko ramena, kafana, ali ipak uživo i kamere nije isto. Znači, 3 dana nisam spao, nisam malo... Sanji dine daću, počastit ću braću, neka noća spiju svi. Bilo je i gore, bio sam do zore, i ja sam čovek kafanski. Dobroveče. Dobroveče, Zorane, dobro nam došli. Bolje vas našao. Evo, drago nam je da vas imamo tu. Ovde vidim, onako čitam malo ovaj vaš profil i s obzirom da ne pevamo istu vrstu muzike, sve ostalo prilično nam je onako zajedničko. Ja sam se isto malo bavio fudbalom, školu nešto nisam ni ja volio, cijeli život pjevanje. Recite mi sad onako kad vam dođu da kupe neke knjige i to, da li vas prepoznaju? Trenutno se više time ne bavim. Ne bavite se više, dobro, onda nisam dobro razumio. Piše, bavim se, prodajem, dobro. Recite mi, opiše ovdje da ste onako dosta nekih anegdota kroz taj posao imali. Da li ima nešto posebno što bi mogli da nam ispričate? Neka posebna anegdota koja vam je onako ostavila trag ili... U vezi čega, u vezi knjige ili u vezi muzike? U vezi muzike, naravno. Pa šta bih mogao da vam kažem? Isto bavite se tim poslom, u tom poslu možete vidjeti svega i svačega. Svega i svačega. Dobro, šta ćete da vam pjevate, recimo? Pevat ću od Marinka Rokvića Koliba je dvor. Jao, bravo. Marina Tucaković je pisala tekst za ovu pjesmu, inače. Sretno. Hvala lepo. Ni u pesmi, ni u suzama, već je ljubav u mom glasu i na usnama. Zato i na ti ne pitaj šta i ko sam ja. Samo ljubi me, samo gasi moj žar. Nije važno da li sam prosjak ili car. Oh, yeah.
Vučica, vi ste supruga? Da. Je li on peva non stop? Da peva? Peva non stop. Ima orkestar, ima? Da, ima orkestar. I gde peva? Okolina Leskovca, gde? Peva, da, u Leskovcu, okolinu Leskovca i Buvarsku. Ni u čudima, već je sreća u mom srcu, tu grudima. Hvala, hvala. Bravo, bravo. Hvala. Jeste vi zadovoljni? Jesam, hvala jeste, Bogu. Jeste, kao da je čas najbolja je... odbrana bila, je li tako? Da, čast mi je učestvati u ovoj emisiji, drago, na prvo mesto. Naravno, nama je čast što imamo ovakve takmičare koji prepoznaju sve ono što mi ovde činimo. Mare, da te čujem. Pa, slušam tekst i još jedan put razmišljam koliko je Marina bila genijalna i u ovom žanru potpuno... A za Zorana je pitanje da li Koliba ili Dvor, jel se slažeš ti da to nije važno? Nije važno. Kad su pravi ljudi, jel tako, zajedno tako, onda da. Na jednom mestu. Bravo, bravo. Drago mi je da si ovu pesmu baš odabrao i ovaj, mislim da nije bila, Dragana, ali tako ova pesma do sada? Ja ni, se ne sećam da čula. Ja mislim, kako sam ja to pratio, da, da nije da, bila. Ja se a mogla sećam, bi da, da bude ovako u bloku sa Fatom Ori Dušmanke i da. Može, da, vrati dobro. Se Neno i tako dalje. Dobro, dobro super, da zapamti super. Za nastupe. Sjajna preporuka. Sanja, izvoli. Ja ću, Dragana, pre nego što prokomentarišem gospodina Zorana, samo malo... Žiku ovako gledam i sećam se kad sam bila u prethodnoj emisiji kako mi je poklonio vino. Kaže, ovo ti je eliksir da piješ u posebnim prilikama sa svojim suprugom. Moram tako da mu je. Kažem da su bile posebne prilike. Jel jeste? Da je vino jako prijalo. Ali umeđu vremenu sam ja kreirala svoj eliksir. Pa želim da ti tom prilikom sada poklonim sokove koje ja proizvodim. Čekaj, čekaj, ljubo. Jo, gledamo. Čekaj, čekaj, da se ajde, ti ajde. Malo detoksiraš, da budeš e, još lepši i svežiji. To. Da. Čekaj, da vidimo šta je to. Ajde. Nemoj više da se detoksiraš. Mora, čekaj, mora, mora da vidimo o čemu se ovde radi. Poklon od srca. To je koncentrat voća i povrća. Posebno metodom se pravi, hladno seđeni sok, znači ne gubi uopšte minerale i vitamine. 95% imaš iz voća. Da ne davim te mnogo sa ovaj brojkama. Čekaj, mogu ja ovo sada probam? Ti to... Ne. Kako ne? Sutra ne, ujutru. Ne, ujutru. Sutra ujutru. Sutra ujutru se pije. Imaš pet flašica. Ej, kuku majka. To ti je zamena za obroke. I šta ćemo da nosim sa sobom ja? Bićeš kad... zdrav, imaćeš sjajan imunitet. Po jednu flašu. Čekaj, koliko se pije ovo? To ćeš da piješ dva dana. Ja sam ti donala da piješ dva dana. Nemoj ništa drugo da jedeš. Kako da ne jedem? Samo ovo pi lepo. Kako bićeš ja sit. Ne mogu da zaspim u očeku lijedu? E, čekaj. Pred spavanje imaš bademovo mleko koje će te zasititi. Nemoj mi tu facu. Jao, kuku, zasitit majka. Će te, vidi. Ali ovo ne da se mažeš, nego da piješ. Ovo ti je 2,5 litre tečnosti. Nećeš biti, nećeš dve biti i gladan. 2,5 litre dnevno. Dobro, da. To mogu da popiješ. Nećeš uopšte biti gladan. Mogu. Ja ću, litre. Da, to ja ću je... to pokloniti i moj Dragani pred snimanje da proba, jer ja znam hoćem? Kako mi mučimo muku da se malo ovaj, ispustimo pred snimanje. Tako da ćeš skinuti i čekaj. Kilograme, a imunitet će ti biti sjajan. Imaš i uputstvo. Daj mi uputstvo, molim te ovo. Uputstvo i bit ćeš kobom gora. Daj mi uputstvo ovde. Koliko sam razumeo. Prvo, hvala ti. Molim. Hvala ti. Vidim. Hvala ti. Meni je drago da ste pratili moje uputstvo za ono vino za greh, znaš. I da to ne je. Pričam u detalje. E, sad u ovo uputstvo, sad, znači ovako, 2,5 litra tečnosti svaki dan. Tako je. Meni 2,5 litra nije problem bio, pa znao sam popijem i 3 litra vina, nije nikakvi problem. I to ali ne za ceo dan, nego za jedno veče, na primjer. To sam teo ti kažem malo. Znači, što se tiče tečnosti, tu neću da imam problem. Ne. Ali ovo me brine kako da ne jedem. Bićeš sit. Neće se tražiti da jedeš. Dva dana traje tako taj detoks. Samo dva dana. Detox. Bićeš sit, malo ćeš da očistiš tvoje unutrašnje organe, lepše ćeš da spavaš i bićeš ko nov. I lepše ćeš da izgledam posle. Pa tako to je. Se podrazumeva. Ima da se podmladim. Nego šta? Pa ima da ga pijem pet dana. Pa šta dana, ti misliš zašto se ja davim u ovome, a? E, vidi, za to si ti lepa.
E, pa ovako, ja ću 5 dana da pijem ovo, neću 2. Samo zdrave navike. Dobro. Od kad sam, mislim, ceo život vodim računa u ishrani, ali posebno moment od kad sam postala majka, mislim da će me sve žene razumeti koliko nam je važno šta nam deca unose u svoj organizam, tako da sam tom idejom i bila podstaknuta da uradim nešto sjajno za sve ljude koji su voljni da probaju. Ma, ajde, mi budemo bravo. Primer svoje deci. Bravo, a da te pitam, a ko je od ovih za večernju priču, evo sad je već 11 sati, recimo, otprilike? Broj 5, označeno je. To ti je bademovo mleko. Sa urmom, cimetom, znaš kako ćeš da uživaš posle toga? Treba se pomućka malo. Malo? Malo se pomućka. Možda da sačekaš da privedemo emisiju do kraja, ne znam kako ćeš da reaguješ. Ajde, ti vi imate da ocenite tamo da ja... Ajde, ti da probaš što da kažeš. Pazi, mnogo je zdravo, zbog toga se brinem za tebe. E, nije loše. Znači, 2 dana sanjini sokići, a posle 5 dana... Vince. Dobro, okej. A ne mogu ja sa batalijom vino, pa dobro, bolje pijemo vodu. Nema vino, posle toga samo zdrav život. Bićeš ko bombona. 5 godina mlađi. Dobro, zdravo, uvjereno kad se pije. Probaći i Mare i Mirza. Sokići i to je to. Evo, da vidimo prvo kako Žiki reaguje. Pa evo, ja sam vam primer najbolji, meni ništa nije falilo. Evo da zaključimo. Ako hoćete da izgledate ovako lepo, prelepo, nasmejano, puni energije, kao naša draga Sanja, onda mora da pijete ove sokiće i sve će da vam bude lepo u životu. Potaman, tako je. Samo 2 dana mesečno. Nije to neka žrtva za ono što ćete dobiti. Ma, fenomenalno. Molim vas. Hvala. Živo, ostavi meni malo. Prijatelji. Ostavi meni malo. A da se vratimo gospodinu Zoranu, koji je bio vesel i razdragan i uverena sam da je ova pesma bio pravi izbor, jer ja čim čujem publiku da reaguje odmah na prvu, znači da je to to. Svaka vam čast. Hvala najlepše, hvala. Uživa. Bravo. Mirza, izvoli. Na sve ovo što su kolege rekla, ja bih samo rekao da Zoranu jako dobro leži ovaj stil muzike. Jako izgleda sigurno i bez treme i vidim da publika reaguje sjajno i to je najbitnija stvar. Bravo, Zorane. Zahvaljujem, hvala. Bravo, Zorane, bravo. Žiko, ćeš moći da predstaviš? Ne može sad. On se sprema za spavanje. Nemoj još, sačekaj. Pa nemoj da mi zaspeš sad. Pa gotovo neću, nije ovo za spavanje, valjda. Pa čekaj, pa to je pred spavanje ti rekla. Ne, neće te uspavati, ali... Nemoj da me uspavam, molim te, nemoj. Neće, neće, taman. Ovo valjda treba da mi da snagu neku. Da će ti snagu, nećemo ti mi dati da spavaš. Ti 3 bromazepama da popiš sa debi zaspoja. E, pa baš ti bio žedan, primetila sam. Prvo ti kajem, super mi je prija, ima lep ukus. E, a sad se vraćamo na muziku, jel može? Može. Vidi kako sam sad dobio energiju, sad mogu da skočim do tovana gore. Gledaj sad ovako. Ovako, moram da predstavim, prvo da ti kažem, Zorane, odlično, odlično si pesmu izabrao, a pored mene je u stvari ono što se kaže tvoja duša, a to su tvoja supruga Sunčica, molim jedan aplauz za ovu gospođu pored mene, i sa leve strane, pored mene, sedi tvoja čerka Tamara. Da. Sunčica, ili imate još dece? Ne, samo čerku. Samo čerku, jedinica? Da, ona je jedinica. Ima 26 godina, završila srednju trgovačku školu. Trgovačku školu, jeste. A vi šta radite vi? Čime se vi bavite? Ja sam trenutno nezapošljena. Što ste nezapošljeni? Pa, zato što moj dragi mužić voli da ima ženu domaćicu, koja voli da ga isprati i dočeka uvek gde god on krene i pođe. To je to. To je to, znači. Tako sam navikao. Jer je on stalno odsutan od kuće. Odsutan, pa dobro, nije stalno. Ide vikendom, je li tako, Zoki? Pa, vikendom, da. Pa, vikendom, trenutno sada, vikendom. A ima i ono preko nedelje neka kafana? Ima, da. Ima, da. Bravo. I onda on ode lepo vi kući i uživate. Pa uživam, da. Pa moram da uživam. Tako lepo žena i treba da uživa. Tako je. Tako je. Čuj, turistička škola, pa jeste radili u turizmu? Radila sam dok sam bila devojka. Radila sam u turističkim agencijama. To su ono putovanja, ono autobusi. Ne, radila sam u turističkoj agenciji. Masne fote i svašta. Pa radila sam u turističkoj agenciji. Isključivo u turističkoj agenciji, mada jako volim putovanja, jako volim taj posao. Ali ovo ne da, ne da ono. Ne, pa ne daje. Ne da, onda se putuje. Volela bi da se bavim tim poslom, iskreno, jer jako volim putovanja. Uživam. Uživam u putovanjima. Pa pusti ženu, nek radiš. Ja nekako volim kad je žena kući. Vidi, joj! Pa znaš, kaže žena, kaže ja sam stalno... Tako sam najsigurniji. Tako nam je brak opstao. Čekaj, čekaj. Ne. Kaže, jako volim putovanja, stalno sam kući. Zoki, vodi računa. Zoki, vidi kako... Zoki! Nešto tu... Mislite, ne štima? Ne štima, ne. Štima sve! Grešite vi! Štima! Ne sumnjamo mi u Zorana. Grešite. Ne, ne! Zašto grešimo? Ako je rekla da voli putovanja, sedi kod kuće.
Pa šta, u čemu je greška? Prošle mislije nije bila tu, bila je na moru, on i čerka, ja sam bio u kući. Bravo, da, da. Aha, putovala je, znači putovala je. To što se putovali, putovali ste, dosta, pa ste na moru, šta sad? Jedanput godišnje na more i to je to. Zaslužila je pošteno. Da, to je, da, da, da. Da. Pa ej, dobro, dobro. Znaš kako, ima tu, pazi sad, ja neću da se možda, pola ću se složim, pola neću se složim. Ali recimo za onu polovinu što bi se složio, znaš šta, ima jedna poslovica, Nemci kažu, znaš ono, Gelegenheit macht Diebe, to jest, prevodu znači prilika pravi lopova. Ako mu daš priliku, neće da ukrade. Ali on, vidiš, on radi preventivu i on neće da rizikuje mu razred. Moj deda me tako naučio. Naučio ga deda. Molim lepo, aplauz. E, sad idemo dalje. Moram da pozdravim naravno i tvoju čerku Tamaru. Ona ima 26 godina, tako da. Dušo? Završila si trgovačku školu. Da. Meni ovde piše, trenutno ne radim nigde. Da, da. Što ne radiš? Tata zarađuje za njih obode. I ona treba da ne radi, a? Ne, ajde ti. Trenutno imam dovoljno dosta posla. A nije, možda je malo greška. Ima vremena, ona je mlada, ona će tek da radi. Dobro, ali 26 godina što? Do tata još može da radi, dobro je. Ajde, pusti čerku, nek radi, nemoj se tegao. Hvala Bogu, radit će, normalno. Jo, kaki je Zoran. Ja volim da su one pod mojim kišobranom. Ono su uvijek sigurne tu. Može, dragi, vidi. Jer tata... Moram može pitanje, dovoljno da zaradite. Ovo zahtjeva posebnu emisiju. Čekaj, moram tamo. Tamaru ću vam pitan. Tamara, šta ti kažeš na ovo što kaže Ćale? Ali bi ti volela da radiš? Šta ide radi? Naravno. Pa naravno, aj pusti čerku. Pa biće, ima vremena, ona je mlada. Jo, kakav je kuku, majka, cirko živi. Dobro, vidi ovako, aj će vidimo do sledeće emisije. A? Ja vama preporučujem, slobodno, znate kako, ceo ovaj svet radi na pritisak, razumete, ko ne traži, taj neće ni da dobije. Znači, vi samo kukajte, kukajte, kukajte i mora da vas pusti da idete i na more i da putujete malo, da pustiš lepo ženu da ide da radi i čerka da ide da radi, a ti svakako ideš, samo zvrndaš po gradu, negde tamo ideš. Pa mi moramo ujutru zajedno kafu da popimo, to je navika. Navika, a ti voliš samo kafu i tada da piješ. Kafica. A ja ti kažem jednu drugu stvar. Ja sam ušao u drugu fazu. U koju? A recimo, ja volim da sam samo jutro, da mi niko ne žvanka na glavom, daš pritisak. Ah. Kada je ti žena skuva kafu, šta ima kuva kafu, pritisam onaj aparat ovako. Zzz, okay. Da ti si tako naviko, ja nisam. Naviko, ej, ali ima, ima... Ali postoji odvika. Ej, ima jedan prijatelj moj. Bez žene ne može da se živi, samo da se razume. Ne, ne, ima ja jednog prijatelja koji je kontra priča, koji on voli da je on kući. I on kaže meni, inače je Crne Gore, ali fenomenalna mi je ova priča. I on kaže, Žiko, ništa ljepše nego kad ustaneš ujutru, a žena otišla na posao. Tako ti ja kažem. Svako ima svoje navike i prohteve. Tako je. Mi smo tako navikli. Jasno. A fenomeno, evo, dragi. Vi ste tako navikli. I ne bih naviku menjao, što se tiče žene. Naravno. Ipak bih dedu poslušao. Da vam kažem nešto, dragi gledalci. Ja ne znam šta se desilo što sam ja popio ovde, ali ti meni je ovo. A kako sam popio ovo, ja sam odmah živno, vidi. Vratilo mi se, brate, odmah, evo, odmah, 1000, samo pršti iz mene, fenomeno. Ajmo sad ovako. Pošto naš dragi Zoran, on ne da ni ženi, ni čerci, ni da idu iz kuće, ni da rade. Čak im je zabranio i da pevaju. Dakle, večeras neće da peva ni tvoja čerka Tamara, ni Sunčica, nego ćemo mi da pozovemo našu dragu Saru da ti se pridruži. E, prvi put, dragi naši gledalci. Dobro večer. Kao što znate, u ovoj emisiji često neko iz naše, da kažemo, orkestra pruži podršku. E, molim jedan pozdrav, Sara Vidaković, jedna fenomenalna devojka koja... Moram da te sad ispalim, Saro. Sara je na kojoj godini akademije? Četvrta. Četvrta godina muzičke akademije, svira violinu, inače prelepo peva. U šta ćete se vrlo brzo uveriti, inače članica ovog orkestra nikad nije kasno. Ajmo, momci! Pošto mi nije uspelo, ja sam sad salon doveo u nikad nije kasno.
to je pametno. Jer su mi salonci, moji rekli, nisi ti više za nas. Trk na binu, a ja se primio malo na ovu binu i... Odlično. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Četvrta godina Muzička akademija svira violinu, inače prelepo peva. U šta ćete se vrlo brzo uveriti, inače članica ovog orkestra nikad nije kasno. Ajmo, momci! Sanjao sam noćas jedno crno oko. Letel sam u snovima, visoko, visoko. Sanjala sam noćas, jedno crno oko. Letela sam u snovima, visoko, visoko. Jedno crno oko, tomlo sam u ponore, duboko, duboko. Lagalo je jutros, jedno crno oko, tonula sam u ponore, duboko, duboko. Bravo, Dušo! Hvala. Činite se, zašto znate da se sprema neki cirkus? Vidi ovako, bio si super. Mislim, moj savjet je da ipak malo popusti, malo. Nema ovaj toliko. Ja, dobro, kako vi kažete. Evo, moja podrška, bravo! Ja svoj porodici želim sve najbolje kao... Bravo, nemoj se sikiraš, pa vidi. Ženu treba ipak čuvati. Jo, kakaj, majstore. Dobro, evo, ja te pozdravljam, pridruži se svojim drugarima tamo iza bine. Slobodno, kreni tamo, a ja ću ovdje nešto da obavim na ovoj sceni. Dođi, Saro, pored mene, vidi ovako. Sad je ovo iznenađenje da znate i za nju, za orkestar, a naravno i za sve, zato što sam ja popio onaj čarobni napitak i ja ne znam šta ću sam sa sobom sad. Pa ćeš da pevaš? Dakle, ovako, pred emisiju kad smo došli na probu, ja sam totalno smetnuo s uma da niko od podrške ne peva sa Zoranom ovu pesmu. Ja sam permutovao u stvari emisije da u sljedećoj emisiji mi gostuje Tamara Milutinović i ja sam mislio da je ona danas u emisiji, kao ima, da, to će Tamara. I mi kad smo došli na probu... Nema Tamara. Odjedan put nema Tamare ko će da peva pesmu. Ja sam onda Saro ispred pada rekao, Saro, izlaziš na bini peva. Ako si, ako si. Kako, Žiku, nisam opet. Ma ima da pevaš. E, pošto je Sara bila dovoljno hrabra i bravo. Hvala puno.
Ovaj, sad ću ja jedan zadatak, kad si već na ovoj bini, kad sam te već lepo predstavio, sad ćeš ti da otpevaš jednu pesmu po mojoj želji, pa će i ovo biti jedno iznenađenje za tebe. Ja ću da došapnem orkestru, a vi, dragi naši prijatelji, uživajte. Može, može. Ajmo, momci, takvi kao ti, na primer. Ajde, Nina Badrić. Idemo, opa! Kao ti ševnere ne otolive, ma takvi sebe vole najviše. Uvijek uglađeni dvima, stvarno pravi momin sin, jer mama ipak zna najbolje. Pa šta to sam ja čekala, zavrtim motomo pod nogama. Šeći najslađe, ali fali ti još tisuću jedna pona sam dere. Jer takve kao ti, ja provalim za tre, da se ne okrenem. Pričala, čuvaj se za roman glupa, jer takvi znaju lagat najbolje. Taj nema srce čovjeka koji te voli do vijeka, tebe voli, a za drugom umire. Pa šta pod sam ja čekala, da zavrtim tim tim mutlom pod nogama. Nećemo da te ocenjujemo, to nema potrebe, zar ne? Bila je sjajna. Hrabra, iskoristila je svoju šansu na najbolji mogući način. Tako je, bravo, Sara. Hvala puno. A sigurna sam da će i svoju šansu iskoristiti naš posljednji kandidat u večerašnjoj emisiji. Ajmo da pogledamo ko je. Kao mali, i u stvari kao već pred kraj osnovne škole, šesti i sedmi razred, voleo, u svojoj mladosti sam voleo da budem frizer ženski. Ja sam od svoje 17-18 godine pevao za društvo, pevao na letovanjima, na plažama, u vozovima, gde god smo išli, autobusu, na ekskurzijama, uvek su me terali da im pevam. Završio sam srednju mašinsku školu, radio sam u fabrici pumpi Jastrebac. Koliko se puta godišnje smem? Pa nisam o tome vodio računa niti, ali smem se prilično. Što se tiče pevanja, pevao sam po slavama, na kućnim nekim zabavama, rođendanima. Tako da se slobodno može reći za mene da sam tako, kućni pevač. Mislim da mi je sad ovo prilika da probam. Svako ima pravo na neki pokušaj, pa ga imam pravo valjda i ja. Zašto niste nastavili da budete ženski frizer? Ostvarili tu želju sebi? Pa ne znam, na to ovo je pitanje, stvarno ne znam. Okolnosti životne, tako. Tako me je povelo nešto. I šta vas je nateralo toliko dugo da čekate, pošto ovaj mikrofon vam nije stran, prijatelji vas podržavaju,
Ja ne znam šta je još trebalo da se desi da se vi bacite ove muzičke vode. Nemam odgovor na to pitanje. Kako izaći iz salonskih okvira, kako smo rekli, kako je u stvari Mare rekao, da ste pevač salonac? Kako? Teško, teško. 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 Šta je najteže? Vraćam se ja u salon. Zapevajte. Dobro veče, gospodine Pešiću. Evo, tu sam preko puta vas. Evo, već je lakše nego prvi put. Priznaćete. Mnogo je lakše sad. Niste se vratili u salon, nego ste vi lepo došli ovde u drugi krug. Ne. Šta to vama govori? Ne, objasniću vam. Ja sam pokušao da ovu emisiju Nikad nije kasno prebacim u salon. Pošto mi nije uspelo, ja sam sad salon doveo u Nikad nije kasno. To je pametno. Jer su mi salonci moji rekli, nisi ti više za nas. Trk na binu, a ja se primio malo na ovu binu i... Odlično. No, da vidimo. Jeste sada bolji sa samopouzdanjem kad su vam kako ti vaši ne, najbliži rekli to što su imali? Da, super je. Lepo, vrlo ste miroljubiv čovek. Ja sam iz ovog priloga prethodnog videla zaista neke lepe osobine kod vas. Sad, koliko su one dobre za tu scenu, to neću ja da komentarišem, ali čim je publika dala prvi put aplauz i rekla da treba da budete ovde, znači da im se dopalo. Pa, verovatno se dopalo. Možda i ne znate da sam ja došao iz baraža. Dobro, ali ako je iz baraža, tim je još draže kad je narod i publika rekla da želi da vas vidi i čuje ponovo. E pa, drago mi je. Šta ćete nam večeras pevati? Večeras ću pevati od Stojnića La Bohème. Hajde. Uživajte. Naše najlepše vreme već je odavno prošlo, sećanja žive. Momartr beše tam, tu ispod prozora u nekom plavom cveću, a u sobi toj jedan krevet isto i moje slike sve. Tu smo se voleli, s gitarom pevali i snove sanjali. La Bohème, to bili su najlepši smi. La Bohème, La Bohème, tako smo lepo živeli. U jednoj maloj kafani, za stolom do zida, mi čeka smo slavu. Glazni i humorni, dugo bi sedeli kraj one tople peći, kad bi bar ovde za jedan dobar ručak mi prodali platno. Kada bi stihovi sa nama pevali, sa nama živeli. La Bohème, La Bohème, ja bejah mlad, a lepa ti. La Bohème, La Bohème, 20 tek smo imali. Još i danas se često prošetam polako do stare adrese. Ne vidim nigde te zidove ulice ni našu mladost,
A gore pod krovom matelje tražim svoj, ali ni njega nema. U novom ruhu svom omart je tužan sam i jorgovan i s njim. La Boheme, ja bejah mlad, ale pati. La Boheme, lepo smo, lepo živeli. Bože, Saša, večeras je bio salonski stil, ali za javnu scenu. Nadam se da je tako. Evo, i da Mare, se sviđa. Molim te. Pa ovo je sale u punom svetlu, što se kaže. On je prosto čovjek te energije i ta boja glasa okrugla, baš je onako pravi izbor pesme sale i mislim da je ovo put kojim trebaš da nastaviš dalje. Hvala, Mare. Bravo. Sanja, izvoli. Mene ste dirnuli sa ovom interpretacijom. Meni je ovo tako bilo pitko i lepo i emotivno. Pogotovo pretpostavljam da su to supruga i sin, ako ne grešim. Tako da vaše pevanje i njihov ples su zaista upotpunili moju sliku. Tako da nema ništa lepše od jedne srećne porodice. Svaka vam čast. Hvala, Sanja. Drago mi je da vam se svidalo. Bravo. Mirza, izvoli. Pa šta reći, mislim da Saša definitivno zna šta radi i radi to na jedan fenomenalan način. Ako kažem da sam apsolutno vjerovao svaku riječ, mislim, to sve govori, tako da sjajno i želim samo svu sreću da poželim i pametno. Volio bi isto da čujem možda i neku sevdalinku, ako bude prilike u vašoj izvedi, pošto znam da volite, ovdje piše da volite sevdalinke. To bi volio da čujem onako zaista od srca i želim vam svako dobro i ovo bi bilo sjajno. Hvala mi za da će Bog. Bravo, Saša. Žiko, Sanja dobro pretpostavila? Jeste, Sanja je pogodila. Pored mene je gospođa Ivana Pešić. Molim jedan aplauz za Sašinu suprugu i Aleksa Pešić, sin. A tu je, mogu reći, kumče Marko Radojković. Marko, kao što pretpostavljate, vidite, drži ovu gitaru i on će nastupiti posle sa svojim kumom. Pevaće i sviraće zajedno, ja već znam šta, opet će biti jedna lepa emocija, ali lepa emocija je bila malopre, gospođo Ivana. Dobro večer, vi ste sa svojim sinom zaplesali ovde. Tako je. Interesuje me kući, da li zapeva on kući, da li imate ovako to uživanje i u toj nekoj kućnoj atmosferi? Da, da. Stalno peva kući. Stalno. Vrlo često i na proslavama, na rođendanima, na slavama, žurka neka, neobavezna kad se sakupimo sa prijateljima, stalno peva. I repertoara je u stvari, to su sve neke fine, nežne pesme. Nema... Posle 12, kad krenu malo mlađi da puštaju muziku. Aha, pevaš malo i ono, opa, opa. Ne, to ide preko laptopa. A, dobro. Evo, hvala vam, evo da pozdravim vašeg sina Aleksu. Dobro veče. Zdravo, Aleksa, završio je Aleksa hemijsku školu zaštita životne sredine, radiš kao frizer. Tako je, da. U frizerskom salonu. Tako je, već 5 godina. To je u Nišu, gde? U Nišu, jeste. Ženski ili muški frizer? Samo ženski. On je nastavio, vidiš, želju od... Na sam tatinim stopama, da. Pa tebi je interesantno, bre, kao ženski frizer. Pa to ti je, vidi, tračara broj 1, svaki frizerski salon. Jeste pošteno? Pa pošteno jeste. Pošteno, žene, vidi, to svi jabrovi iz kraja. Sve se zna ko ja gde bila, ko je koju ženu prevario, gde je ovaj ovamo, šta ovaj rade, ko je duguje pare, ko ne duguje pare, jer se sve zna. Apsolutno sve. Vole žene da priđe. I previše, ja mislim, ali dobro mislim. A čekaj, ali morate biti, ali... Nekad se išlo u crkvu, se ispovede sad u salonima. Sad kod frizera, da. Jeste. A čekaj, ali istine da ih vi malo zadirkujete i vi. Vi ih nekako nađete način da ih čačnete da one propričaju, je li tako? Pa mi ih podstaknemo tako ponekad. E, tačno je, tačno. Ali eto, i taj mali podstrek je dovoljan da... Tako je, vi samo mali bocete i one krenu.
I ne znaju da stanu. E, ali vidi, ja znam ovde meni pričaju, pošto se ja, evo, da kažem, imam priliku pa se družim sa estradom, družim se s pevačima i s pevačicama. A ovde je to specijalnost, je njihova, znaš, ove pevačice kad podbodu, podstaknu i oni malo, i one kad se raspričaju, kuku, majka, sve se zna ovde. Pa sve. Jel dolaze kod tebe pevačice? Pa ne. A ne? Ne. Kod nas dolaze uglavnom profesorke, doktorke. One manje pričaju? Tako da, ma ne, čak i više. I kuku! Čak mislim da više nego pevačice. Vidi, ovde ima u Beogradu, kaže, ako hoćeš nešto da kaže u poverenju, da u stvari bolje reći ovako. Ako hoćeš da se sazna nešto, to mi je rekla jedna koleginica vaša, pevačica recimo, kaže, ako hoćeš, Žiko, nešto u Beogradu da se brzo sazna, odeš kod prvog frizera i kažeš, ej, mora ti kajem nešto u poverenju. I to kad kažeš, u roku od 2 sata ceo Beograd zna. Zagarantovano da svi znaju. Je li istina to? Istina. Jel ste vi povezani između sebe, frizeri? Čujete se vi? Pa, sve zavisi, ali mislim da jesmo. Ovi ovde u Beogradu kao da imaju neku grupu. I oni kad puste u grupu Aber, vidi, za 2 sata ceo grad zna, vidi sve šta se desilo. Pa takva je situacija i u Nišu isto. Isto? Isto, dovoljno, za kratko vreme. Najbolje organizovana služba. Obaveštajna su frizeri i pedikiri, manikiri po Beogradu ovde. I u ostalim gradovima sad sam zaključio. Pa da. Pa vi ste jači nego ove sve službe. Kaka, cija, bije i ovo nešto. Nisu nam do kolena. Ma nisu, oni su smešni za vas. Vi iz prve ruke dobijete informacije. Mi smo profesionalci. Tako je, pozdrav za sve frizerske službe u državi. E, sad se vraćamo na muziku. Marko Radojković, tako je. Molim Tonce da mi iznesu stolicu na binu. Marko, idi pridruži se svom kumu, dok vi namestite tu gitaru i kabel i sve, ja ću još malo da popričam sa gospođom Ivanom. Ivane, Aleksa je jedinac, je li tako? Ne, Aleksa je prvo naše dete, a imamo i čerku mlađu, 23 godine ima. Ona nije mogla zbog obaveza na fakultetu da... Aha, ona studira, je li tako? Da, da. Dobro, fenomenalno. Evo, ja mislim da su momci spremni. Evo, jesu, stigla je stolica, stigla je gitara. Pozdravljam ovom prilikom Anju. Koga? Anju, našu čeru pozdravljamo. To je vaša čerka. Tako je. Evo, dragi naši gledalci, fenomenalno veče, lepo raspoloženje. Ja sam popio ovaj čarobni napitak, ne mogu da se smirim, ali ide jedna pesma puna emocija, pa će me primorati da to slušam sa punom pažnjom. Na sceni je naš dragi Saša Pešić i mogu reći kumče Marko Radojković. Ajmo aplauz za ova dva momka, za čistu emociju koja stiže iz Niša.
ostane samo uspomena. Tu na pesku počela je more priču zna o njima. Do juče su oni srećni bili, sad je samo suza u očima. Ona plače, on je nežno ljubi, njih dvoje više sreće nema. Od sutra će samo jedno leto da ostane samo uspomena. Ona plače, on je nežno ljubi, za njih dvoje više sreće nema. Od sutra će samo jedno leto da ostane samo uspomena. Da ostane samo uspomena. Bravo! Bravo, vidi se zašto vaši prijatelji na vašim porodičnim druženjima i te kako uživaju. Poštovani gledalci, ovo su bili svi kandidati za večeras. Podsećam vas, ovo je prva emisija drugog kruga. Mi ćemo se sada podsjetiti kako su nam i šta su nam pevali. Žiri će za to vreme da odredi dva kandidata koja idu direktno dalje u treći krug. Odmah nakon toga publika u studiju jednog kandidata, a naravno nakon emisije, nakon odjevne špice, svi vi poštovani gledalci širom sveta, možete putem našeg Facebook profila, nikad nije kasno, glasati za svog favorita. Ajmo da uživamo u večerašnjim izvođenjima. Ima pesmu da vam peva, imam srce da vas voli, ali nema. Kome pesmu da pokloni? Danče, Amila, Natali, Zorana i Sašu.
Ali došao je trenutak da saznamo šta je žiri odlučio. Ja ne znam da li ste vi između sebe razmišljali, ko prolazi dalje, ko ne, da vidimo. Ali ajmo da čujemo ipak žiri. Hvala. Evo, meni je pripala ta čast da kažem ko će otići u naredni krug takmičenja emisije Nikad nije kasno. Mi smo odlučili da to bude Natali Prijović. Natali Prijović, bravo Natali. Čestitam, izvolite. Izvolite. Još jedno ime ću reći jer su takva pravila. Doneli smo odluku da se u narednom krugu nađe Amil Bišćanin. Amil Bišćanin, bravo. Bravo. To je rekao žiri. Publika sada ima šansu da kaže svoje mišljenje. Danče Josipovska, 1. Zoran Cvetković, 2. Saša Pešić, 3. Draga publika, oglasajte. A ja sad, evo, moram našeg dragog Mirzu da pitam, spremaš li nešto do nove godine i gde si za novu godinu, recimo? Spremam album za sledeću novu godinu. A za sledeću godinu. A novu godinu ćemo dočekati na Kopaoniku, Hotel Gorski. Tako da sve koji su u blizini ili žele da dođu, Hotel Gorski, dobro mi došli. Bravo, bravo. Sanja, gde ćeš ti dočekati novu godinu? Znam da voliš i Kopaonik. Da, pa još uvek ćemo doneti tu odluku. Za sada nisam sigurna, ali svakako u porodičnom okruženju. Samo eto lokacija još da se odredi. Hotel Gorski. Hotel Gorski, da. Pa znam da voli da ide na Kopaonik i znam da je vična u svim i zimskim sportovima. Sportovima, da. A ako ne za novu godinu, svakako nas čeka zimovanje. To bez premca, da. Sigurno, sigurno. Mare, kanal, YouTube? Free Zone napreduje jako dobro, tako da evo ima i nekih noviteta i tek će da ih bude. Uskoro, da kažem, januar mesec ćemo iskoristiti za dosta noviteta nekih. Bravo, bravo. Sa tobom smo, uz tebe smo, dakle Free Zone. Zapratite i slušajte sjajnu muziku. A jeste vi spremni da čujete šta je publika odlučila? Ajde, ajmo da vidimo. Ajmo. I evo, gledamo kako je publika u studiju glasala. Znam da ste uzbuđeni, ali i dvoje narednih kandidata imaju šansu da putem naše Facebook stranice neko od njih ode dalje u treći krug. A Saša ide direktno u treći krug. Publika je tako u studiju odlučila. A mi se vidimo za 7 dana. Laku noć i prijetno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.